mislim da treba imati i pored dobre preduzetničke ideje, dobrog biznis plana, svakako treba imati jednu vrstu hrabrosti. Ali ono što sam uvideo kroz direktne kontakte sa ljudima koji su koristili naša sredstva, da niko od njih ne kreće zapravo od nule. Mnogi od njih su razvili neku svoju poslovnu ideju i čak stvorili jedan krug, da kažem, poslovnih partnera, ali su to radili u sivoj zoni i na neki način ovo je još jedan od uspeha ovih programa, jer su mnoge koji su radili, da kažem, u nelegalnim sferama, sada su prešli u jedan formalan oblik gde i država ima, dakle, korist od tih podsticaja, jer mnogo će više dobiti sigurno, a da ne govorim o tome koliko je značajno da se ljudi kvalitetno uključe u legalan proces rada i da, jer znamo koliko siva ekonomija zapravo predstavlja ozbiljan problem za celo društvo i za one koji i sami posluju u sivoj ekonomiji, u jednom trenutku će osetiti zapravo negativne posledice svega toga. Subvencije za samozapošljavanje predstavlja samo jedan izvor finansiranja u Republici Srbiji na koji nezaposlena lica mogu da računaju u samom procesu registrovanja svojih preduzetničkih delatnosti. Pored nas postoji druga izvori finansiranja i samim tim na teritoriji opštine Kraljevo postoje regionalna agencija za prostorni i ekonomski razvoj Raškog i Moravičkog okruga koja servisira određene institucije kao što su recimo Fond za razvoj Republike Srbije gde mogu aplicirati početnici u biznisu i ostvariti neke povoljnosti ukoliko su zainteresovani za tako nešto. Znači, postoji i nevladin sektor koji daje svake godine svoje, raspisuje javne pozive. To je HELP organizacija koja svake godine također raspisuje svoje javne pozive za nezaposlena lica, za samozapošljavanje, a imamo i neku koja takođe već duži niz godina finansira se sredstvima od Filipa Morisa za pokretanje preduzetničke delatnosti, znači sve su to neki izvori finansiranja na koje treba obratiti pažnju i treba biti informisan ukoliko budući preduzetnik ima namere da dođe do nekih dodatnih sredstava. Pored stručne i nefinansijske pomoći koje Nacionalna služba za zapošljavanje daje svim nezaposlenim licima, ova lica su uspela da iskoriste i finansijsku pomoć, kako Nacionalne službe za zapošljavanje, tako i grada Kraljeva, a i projekat podrške programima Nacionalne službe za zapošljavanje, Evropska unija, IPA 2013. 125 lica sa teritorije grada Kraljeva je pokrenulo u toku ove godine sopstveni biznis i danas ćemo prosto imati priliku da im, pored toga što ćemo svečano uručiti ugovore, obratiti se, pozvati ih na dalju saradnju vezanu za opstanak i razvoj daljeg preduzetništva, ali i na mogućnosti korišćenja određenih programa koje nudi Nacionalna služba, ali i ustanove i institucije poput Privredne komore, Regionalne razvojne agencije i Udruženje poslovnih žena grada Kraljeva. I dalje je visok broj onih koji kao da se zalete u svet preduzetništva, pa im biznisi propadaju već u onoj godini kad prestanu da koriste pomoć države za to. Kako njih ostaviti na dobrom putu? Ili su to oni koji zapravo samo žele da iskoriste tu privilegiju od godinu dana, da zapravo nisu bili iskreno ušli u celu tu priču? Ima tu i namera, naravno, da neki dobiju taj podsticaj, da nešto jednokratno iskoriste ili da sebi plate poreze i doprinose za 12 meseci i da posle toga zapravo ih i ne zanima šta će dalje biti. Ali mislim da u toj konkurenciji koju smo imali ove godine, imajući u vidu da gotovo duplo više se lica prijavi u odnosu na ono što mi možemo stimulišemo, da se u toj konkurenciji može selektovati jedna zdrava preduzetnička klasa, da tako kažem, i da će sve manje biti prostora za određenu vrstu zloupotrebe ove ideje. Ono što nam to potvrđuje jeste da su neke naše evaluacije tog programa pokazale da se nakon tih 12 meseci kada su oni u obavezi, dakle, da posluju u dodatnom roku od 6 meseci preživi oko 70% onih koje smo mi stimulisali. Ali naravno da u kasnijem periodu mnogi od njih izgube trku
sa, da kažem, surovom konkurencijom i veliki broj zapravo ne održi taj biznis i naravno da verovatno sebe pronađu i na nekim drugim stranama, možda se neki zaposle ili nađu neki drugi oblik privređivanja koji im obezbeđuje egzistenciju, ali dakle nije svakako visok procenat onih koji uspešno posluju, ali im sigurno ima dobrih primjera. Kako se preduzetnici, odnosno nezaposlena lica, odluče za jedan takav korak, s obzirom da je uslov da konkurišu za subvenciju za samozapošljavanje, da budu na samoj evidenciji nacionalne službe, prvi taj neki osnovni korak koji treba da urade jeste da sa svojim savjetnicima za zapošljavanje u toku individualnog razgovora dođu do mogućnosti, znači uz razgovor da dođu do zaključka da bi možda mogli svoje zaposlenje da reše na jedan takav način. Mnogo faktora treba da se podudari da bi se to desilo i ukoliko postoji zainteresovan od strane nezaposlenog lica da krene u proces samozapošljavanja, jeste ta obuka koja se zove put uspešnog preduzetnika koju nacionalna služba već duži niz godina organizuje u okviru naše institucije. Obuka traje 2 dana, s tim što je prvi dan predviđen za motivacioni aspekt preduzetništva, pravno-ekonomski aspekt preduzetništva, da bi drugi dan bio predviđen za radionicu i izradu biznis plana. Zahtevi sa biznis planom preuzimaju se kod nas ili mogu da se preuzmu sa našeg zvaničnog sajta i to je upravo instrument kojim oni podnose zahtevi i apliciraju za subvenciju ukoliko ispunjavaju i neke druge uslove da otvore preduzetničku delatnost. Bilo je teško na početku, pogotovo što smo vrlo predano ušle u tu priču i obe smo odgovorne i nekako nikako nismo mogli da pustimo, iako smo imali apsolutno poverenje jedno u drugu, nismo mogli da pustimo ni jedna ni druga tu priču, tako da smo sigurno 2 godine radile gotovo neprestano. I nije to samo da ste prosto ovde fizički prisutni, već se nosi naravno posao i od kuće, odnosno nosi se posao i kući i od kuće se radi neke elementarne stvari za koje je ranije, gde god da smo radile, radio neko drugi. U smislu knjigovodstvene, a da ne pričamo o trendu naših putnika, da nekako uvek u poslednjem trenutku zaborave neki bitan dokument ili da treba otvoriti agenciju u 12 sati noću da bi se uradilo zdravstveno osiguranje. Reč je o nekim uslovno banalnim stvarima, ali to su sve stvari koje vam negde i remete svakodnevicu. Ukoliko radite negde drugde, to prosto zatvorite vrata samog preduzeća, firme i negde imate prostora za privatni život. Ukoliko se bavite svojim poslom, ukoliko ste privatnik u Srbiji, a verovatno i negde drugde, nemate, gotovo da nemate privatan život, odnosno on negde trpi i trpi zbog prosto vašeg profesionalnog opredeljenja. To bi sve možda bilo drugačije da mi živimo negde drugde, možda bismo mi mogli da osnujemo, da imamo neki menadžment na koji bi mogli da se oslonimo, s obzirom da smo u Srbiji, nama je evo već 8. sezona, a nas 2 smo još uvek same. Tu negde posledica je, to je u stvari negde posledica toga što smo obe neki freak control u stvari i što ne znam ni da li bismo i da imamo mogućnosti nekom drugom pustile uopšte da se bavi nekim našim čedom, ali vrlo verovatno da bismo na nekog morale da se oslonimo. No, pošto živimo u Srbiji, to dakle ne možemo i u suštini da li nam je privatan posao doneo u finansijskom smislu neki boljitak, jeste, ali nisam sigurna da cena koju recimo privatan život, slobodno vreme trpi, da je to prosto da je egal, odnosno da kompenzira jedno drugo. Ali u svakom slučaju zadovoljna sam privatno ako me se pita i podržavam uvek svakog, jer na kraju jeste san ovde kod nas, svakog od nas u stvari, kad se završi studij, da nađe sebe u nekoj na nekim državnim jaslama i da, ne znam, u 3 sata ode kući i tako čita novine i koje šta drugo radi.
No, međutim, ima ovaj, privatan posao ima svojih prednosti. Reč je, naravno, vi dobijate neki vetar u leđa, imate više samopouzdanja, osjećate se ostvareno i na kraju krajeva ta hrabra odluka upravo jeli, donosi nekoj ličnoj satisfakciji i nekako se, kako bih rekla, samo zadovoljni ste, eto. Nama je najdragocenije kada vidimo da je jedno lice u jednoj godini koristilo subvenciju za samozapošljavanje, a u narednoj ili nekoj od narednih godina se obraća sa zahtevom za subvenciju za otvaranje novih radnih mesta. I to je dokaz, dakle, da smo pogodili potpuno ono što smo želeli ovim programom. Dakle, ta lica mogu nakon toga da koriste sve programe koji su dostupni svim drugim poslodavcima, nezavisno koliko lica zapošljavaju, od subvencionisanja novih radnih mesta, stručne prakse za nova lica, obuke za poznatog poslodavca, zapošljavanje osoba sa invaliditetom, sve ono dakle, što je namenjeno kroz naše javne pozive tokom godine, ta lica mogu da koriste i ima dobrih primjera da vidimo zapravo da se mnoga od tih lica godinama naslanjaju na naše programe i na taj način zdravije posluju, a ono što je naša misija da zapošljavamo, zapravo mi dobijamo dobre partnere u tome. Svake godine standardno interesovanje za ovakav vid subvencionisanja veoma velike. Ove godine smo imali oko 250 podnetih zahteva sa biznis planom. Ako me pitate, recimo, koje su to delatnosti i čime oni zapravo konkurišu, tačno je da su uglavnom njihove preduzetničke ideje vezane za osnova njihova zanimanja. Tako, na primjer, ukoliko je neko po zanimanju stolar, on će se baviti radnjom za proizvodnju nameštaja ili reparacija ili popravka nameštaja. Diplomirani stomatolozi uglavnom otvaraju za stomatološke radnje, kozmetičari za kozmetičke, frizeri za frizerske i tako. Znači, vezano je za osnovno zanimanje. S tim što naravno postoji i odstupanja, znači uvijek se desi svake godine neka inovativna ideja koja i nije direktno vezana za osnovno zanimanje podnosioca zahteva, ali ume da bude jako uspešno. Zavisi zapravo koliko je ko definisao čime će se baviti, da li je on već, kao što rekoh, to delimično izgradio, stvorio neku infrastrukturu, stvorio kapacitete, pa ima ovaj naš posticaj dođe samo kao još jedan prilog da potpuno zaokruže taj svoj stav, ali oni koji zapravo nemaju jasnu ideju, mislim da je teško da mogu ad hoc da nakon dobijanja sredstava i time što su prepisali neki biznis plan da nešto ozbiljno urade. Dakle, mora temeljno da se radi na tome da ta ideja bude zdrava, održiva, da imaju već neka iskustva radeći kod nekog drugog poslodavca koji je stvorio, da kažem, slične osnove koje mogu da razvijaju i nove preduzetnike, ali teško je zapravo nagovarati lica da koriste ovaj program samo zato da ne bi bili nezaposleni ukoliko oni nemaju lično čvrst stav i dobru poslovnu ideju ili neka iskustva ili dobre zanate zapravo. Da bi neko bio dobar automehaničar, on je morao taj zanat naučiti, jer sutra ukoliko je samo iskoristio sredstva za to, a ne zna to konkretno da radi, samim tim to je osuđeno na propast. Uspješni preduzetnik zapravo se odmah nekako nagovesti i vidi. Ono što uspješni preduzetnik treba po meni da ima, to je ta svestranost i svest o tome, o samom tržištu i dinamici tržišta kakvo vlada kod nas ovde. Znači, on treba da bude fleksibilan, da odgovori na svaki zahtev tržišta, mora da bude inovativan, mora da poseduje u sebi tu određenu preduzetničku strast koja zapravo i predstavlja jedan određeni motor koji će ga gurati ka nekim svojim preduzetničkim uspesima kasnije. Nizak je procenat ljudi koji su spremni da budu preduzetnici. Većina nezaposlenih lica želi da nađe posao kod drugog poslodavca, pogotovo u javnom sektoru, negde gde je sigurnost i rizik od neuspeha mnogo manji. Mene stalno zanimalo zašto je to tako, jer postoje i prednosti preduzetničkih
vizija osim tih težih stvari koje označavaju ljude? Većina preduzetnika sa kojima sam razgovarao, koji su uspeli ili su, da kažem, polovično uspeli u poslu, kažu da taj posao nikada ne bi zamenili za klasičan rad od 7 do 3 kod drugog poslodavca, jer na neki način imaju jednu dozu slobode i naravno mogućnosti da sami kreiraju, da kažem, i svoje radno vreme i svoje druge vrste obaveza i da uživaju u onome što sami stvore, tako da većina onih, da kažem, koji su polovično uspeli, ne bi menjali taj svoj status ni za šta drugo. Ima ovde primjera ljudi koji nešto počinju pod stare dane. Evo je jedan od sagovornika otvorio psihološko savjetovalište sa skoro 50 godina i traži svoje mesto negde na tržištu. Dakle, ne mora ovo da bude samo preduzetništvo mladih, mogu i oni koji imaju taj duh od ranija da ga zapravo nisu bili svesni. Naši programi su jednako usmereni kako prema mladima, tako i prema starijima, prema viškovima koji su u procesu restrukturiranja i privatizacija ostajali bez posla, a poseduju, da kažem, dobra znanja, veštine, kompetencije, da ta znanja iskoriste u biznis koji će održati njih i njihovu porodicu. Jer ono što je važno, veliki broj preduzetnika ne zapošljava samo sebe, nego i članove svoje porodice koji takođe možda nisu imali neku drugu vrstu perspektive kod nekih drugih poslodavaca. I to je ono što svakako treba raditi na podizanju svesti, zapravo da preduzetnička ideja jeste nešto bez čega nema uspešnog ekonomskog razvoja, samim tim i uspešnog društva, ukoliko nemamo što više uspešnih preduzetnika, što više ulaganja u privatni sektor, jer zapravo to je jedna vrsta alternative kako bismo rasteretili javni sektor, a način da ljudi dobro zarade i da se dobro povežu u tim svojim kompanijama. Nacionalna služba u toku samog, znači zaključenja ugovora, u toku trajanja ugovorne obaveze od godinu dana, ima još jednu meru koju sprovodi poslovni centar, to je mentoring usluga, gde svako lice, znači, može biti izložen stručnom nadzoru zaposlenog u nacionalnoj službi i na taj način dobiti adekvatne pravne i ekonomske pomoći uvezano za njihove probleme sa kojima se suočavaju. Sugestije. Što se tiče ostalih nekih pomoći, znači, prostora uvek ima. Pogotovo na nivou lokalnih samouprava. Mislim da svaka lokalna samouprava treba stati iza takvih ljudi, jer ući u preduzetništvo nije lako odlučiti se, pogotovo u uslovima kakvi danas vladaju, i zato treba tim ljudima, znači, pomoći sa svih strana. Jedan od tih primjera je, na primjer, da su već neki gradovi u Srbiji krenuli sa izradom poslovnih biznis inkubatora, koju, recimo, Kraljevo nema, a moglo bi da ima. Poslovni biznis inkubatori su nastali krajem prošlog veka i to je ispostavilo se kao odlična stvar za zemlje u tranziciji, gde na neki način lokalne samouprave subvencionišu poslovne prostore, sve u cilju da preduzetnicima u tim prvim godinama, kad krenu da posluju, olakšaju same troškove, fiksne neke troškove sa kojima se susreću. Do momenta kada se ne pozicioniraju, odrede neku svoju tržišnu poziciju, tržišnu nišu, a kasnije, znači, nastavljaju sami.